Kad sam čula da škola u kojoj je sniman srednjoškolski mjuzikl nikad nije izvela srednjoškolski mjuzikl, potresla sam se kao glumica i iznervirala se kao milenijalac. 16. avgusta. Audicije su sutra posle škole. Pogledao sam originalni film 37 puta i prvih 15 minuta oba nastavka. Ludilo je kad pomislim da bih zapravo mogla da imam šansu da igram Gabrielu. Bila je moja ideja da pauziramo. Ja nisam htela pauzu. Ne kontam da izlazi sa E.J. Caswellom. Ovo je košmar. Dobro, narode! Želim na audiciju za Gabrielu. Ti čitaš za Rajana, zar ne? Mislim da bi radije igrao Sharpay. To je tako sveže. Smor je što nemamo konkurenciju ovde. Hoće da me vidi u skroz novom svetlu. Idem sutra na audiciju za ovo i ništa neće da me spreči. Postavljen je casting. Imamo Gabrielu i Troja. Spremite se, divlje mačke. Sranje postoji stvarno. Ovog leta Gotovo da uopšte nisam uzbuđen zbog ovoga sada. status quo više nikada neće biti isti. Ovde ste svi ušli kao neznanci. Ali nakon danas vi ste porodica. Uvek sam verovao u nas. Srednjoškolski mjuzikal, serija. Izvini, jel treba da budeš negde? Na Broadwayu Produkcija Sinhroljupci.